po planu, onom koga usvajamo još krajem prošle godine za ovu godinu. Remont bi trebalo da počne 17. septembra i da traje do 11. oktobra, dakle 25 dana. Ja verujem da će tako i biti i da će ovaj period vremenom da prođe. Naravno, bit će prilike da razgovaramo o remontu detaljnije, samo ukratko, dakle, da li on zahteva ove godine neke posebne radove ili to uobičajeno? Ove godine je uobičajeni remont i bit će najveći deo remonta posvećen pripremi za veliki remont koji se očekuje tokom naredne godine. Koliko para će vas to koštati sada? Redovni remont košta recimo 10-12 miliona dinara.